Direktore, evo ga peti mesec, polako završava. Naša želja je da danas porazgovaramo malo o onome što je realizovano u prvom periodu godine, ali je glavni akcenat na to šta očekuje javno preduzeće Vodovod i kanalizacija, koje je u punoj energiji, da tako kažem, kad su projekti u pitanju, šta očekuje do kraja godine. Pa najpre da u najkraćem prođemo kroz ono što vi izdvajate, a bilo je značajno. Jeste, prvi deo godine uvek i zbog vremenskih uslova i mnogo toga komplikovane, imali smo i izbore i tako dalje. Ali kako ocenjujete ovih pet meseci još malo završenih? Pa uvek se pravi neki presek i posle tri, i posle pet, i posle šest meseci, znači jedno ovako neko naše prolazno vreme čini mi se da je sasvim dobro. Znači, naš godišnji plan se ostvaruje onako kako smo to i planirali i zamislili. Ono što neki prioritet ima u godišnjem planu, to je program KFE-a, koji najveći deo zauzima i finansijski i fizičko angažovanje naše na terenu. Znači, mi smo već uradili Cersku, Hadžinešinu i Siniše Nikolajevića, to su ulice koje su iz programa KFE-a kada je u pitanju zamena vodovodne mreže. Trenutno radimo u Jastrebačkoj ulici 2 sokaka po 300 metara, koji je takođe iz programa KFE-a. I kao što vidite, dobar deo, nekih možda 30-40% poslova je već na neki način završen. Ovih dana se vrši i asfaltiranje tih prekopa koje smo imali, znači u Cerskoj je već završen, mislim da se sada radi u Hadžinešinoj, tako da ćemo na neki način veoma brzo i dovesti to u neko prethodno stanje, tako da nema nekih većih problema kada su u pitanju žitelji tamo u tim ulicama žive. Znamo da smo imali problema prošle godine kada je prirodno preduzeće Ćuprija bilo u pitanju. Mislim da smo sad bili malo brži i efikasniji i kao što sam rekao, ove ulice su već završene. Ono što je finansijski bilo možda najveća stavka u ovoj godini, to je uvođenje SCADA sistema ili monitoring sistema, i tu imamo rok negde do kraja juna da sve bude završeno. Znači, to ide svojim tokom, firma ide se iz Novog Sada koja je na tendru dobila posao radi, vrednost posle je negde oko 31 milion dinara i očekujemo da sve bude završeno u predviđenom roku i očekujemo da taj sistem bude potpuno u funkciji. Još jednom da posjetimo, monitoring ili SCADA podrazumeva kontrolu svih 18 sela koje su u našem sistemu, znači praćenje protoka, pritiska, hlorisanja, mutnoće, mnoge parametre ćemo sada na jednom mestu, u jednom centru moći da pratimo, neke parametre daljinski da vršimo upravljanje, znači jedan savremen sistem koji će mnogo olakšati posao i nama, ali i brzinu intervencija, bezbednost i kvalitet vode u ovim selima koje su raštrkane po Pirotskoj opštini. I naravno, on podrazumeva i praćenje svega onoga što se dešava u gradu, u Pirotu, znači tu ćemo imati sektorisanje ili sektore, vidjet ćemo koliko će sektora biti, ali ćemo u svakom delu grada znati šta nam se dešava kada je u pitanju protok i pritisak, a to znači da znamo i gde su nam kvarovi, gde su gubici u mreži i moći ćemo mnogo brže da intervenišemo. Višestruki je značaj. Vi ćete imati na dlanu kompletan sistem, znati da li ima negde kvarova, da li nema, da li gubite negde u mreži vodu i tako dalje. Dakle, ovo je nešto što je racionalno, što je savremeno i ja nisam upućen, ali pretpostavljam da malo gradova u Srbiji je ovako nešto uradio. Upravo ste, znači veoma mali broj gradova ima ovako savremen sistem, znači imaju veći gradovi tipa Beograd, Novi Sad, Subotica, Niš, čak i u Nišu, ne znam kako to funkcioniše, ali eto, mi ćemo biti među onim opštinama, gradovima koji imaju jedan ovako savremen sistem. I, znači, kao što smo rekli, višestruki je značaj svega ovoga. Dosta smo morali da šaljemo majstore po ovim selima da bi znali šta se tamo dešava. Sad ćemo u svakom trenutku, u svakoj sekundi znati, možemo da pratimo šta se tamo dešava. Naše intervencije će biti mnogo brže. Pratimo rad pumpi, na kraju krajeva i kvalitet vode, kao što sam rekao, prati se i mutnoće i hlorisanje, da li se vrši dezinfekcija vode. Znači, jedan potpuno savremen sistem, kao što sam rekao, olakšaće život i svima koji su zaposleni u vodovodu, ali ćemo, čini mi se, i mnogo stabilnije vodosnabdevanje imati u svim ovim selima i u gradu. Kada očekujete da monitoring proradi, da tako kažem? Rok za završetak ovog posla je kraj mjeseca juna. Vodovod je tu bio uključen što se tiče radova, oko zemljanih radova i još nekih drugih radova, znači samo oprema i sve instalacije, automatika, radi firma IDAS, znači ugrađujemo najsavremeniju opremu i kažem do kraja juna mjeseca trebalo bi sve da bude gotovo.
posle toga ide, morat ćemo naravno i za zaposlene da organizujemo obuku i edukacije, proces koji mora da prati sve ove promene. Znači, mi u ovom trenutku u Vodovodu se dešavaju jako, jako važne stvari. Bukvalno menjamo i strukturu firme, potrebe za radnom snagom, kvalifikacije moraju da budu na mnogo višem nivou. Znači, sve se diže na jedan mnogo, mnogo viši nivou. Savremena tehnologija traži, da tako kažem, spremnije, stručnije ljude, je li tako? Upravo tako, znači moramo sad da imamo i automatičara i neko ko će pratiti sve ove elektrouređe. Znači, menjamo strukturu firme, nivo obrazovanja u samoj firmi, jednostavno to je proces koji ide napred, a i svi zaposleni to moraju da prate. Još dva, tri detalje u ovih pet meseci. Kako je situacija što se tiče kanalizacije, kako situacija što se tiče sveukupnog poslovanja, svemu kratko, i kako situacija što se tiče mehanizacije tehničkog parka, da tako kažem. Što se tiče, evo, krenut ćemo od tehničkog parka, da, ovo, jako je to bilo zadnje pitanje, znači mi smo juče dobili novi ravokopač. Vrednost ravokopača 57.000 evra, 30% je donacija, znači mi ćemo nekih 40.000 evra da platimo, sve ostale donacije. Ko donira? Iz programa KFE-a. Bravo. Znači, mi ćemo u narednih 7 do 8 meseci obnoviti potpuno vozni park. Znači, kao što sam rekao, ravokopač, jedan od najboljih trenutno ili prvi na Balkanu koji je došao u Pirotski vodovod, je već kod nas, danas ga registrujemo, već od sutra na terenu. Do kraja juna meseca očekujemo da dobijemo još jednu cisternu za vodu. Imali smo situaciju u čitavom gradu, nismo imali ni jednu cisternu, sada će imati vodovod dve cisterne i komunalac dve, što je sa neke stanovište bezbednosti i vodosnabdevanja naravno bilo neophodno. Zatim sledi nabavka dva kamiona za potrebe naših majstora, radnika, znači to će biti Mercedesovi kamioni, nešto što je trenutno najbolje. I očekujemo još jednu tri automobila za naše majstore, tipa Dacia Caravan, koji su se pokazali u eksploataciji fantastično. Znači, što od toga vi finansirate? Koliko je vrednost? Pa ja sam evo rekao, 57.000 evra košta rovokopac, 30% je donacija, znači mi plaćamo nekih 40-ak. 67.000 evra će koštati cisterna za vodu, opet je 30% donacija. I za sve ove ostale nabavke, znači imat ćemo taj isti odnos, 70% su takozvani meki krediti i to što mi plaćamo na rok od 10 godina, a 30% je donacija. Mislim da je ovo bila sjajna prilika da obnovimo potpuno vozni park. I ono što verovatno sledi na kraju godine, to je kanal Jet ili još jedna cisterna za čišćenje slivnika. Sad imamo samo jednu, hoćemo da i tu malo ubrzamo ovaj taj proces održavanja kanalizacije. Već ste me pitali stanje kanalizacije, pa evo pokušat ćemo da budemo malo brži i bolji kada je u pitanju i kanalizacije. Znači, mnogo para će biti uloženo u mehanizaciju u ovoj godini i potpuno ćemo imati novi vozni park. Eto, kanalizacije. Što se tiče kanalizacije, znači, evo, ja sam rekao šta ćemo preduzeti na održavanju. Očekujemo, već su se javljali par puta i dolazili ljudi iz ministarstva odgovarajuće koji prati ovaj program KFE-a, očekujemo da se krene sa postrojenjem za prečišćavanje otpadnih voda. Davno smo već potpisali predugovor, čekalo se valjda da dve države, Srbije i Nemačka, potpisuju odgovarajuće ugovore i vidim da smo sada već krenuli sa popunjavanjem nekih upitnika, znači očekujemo izradu studije izvodljivosti i da se polako krene iz realizacijom ovog projekta koji će biti jedan od najvećih u ovom delu Srbije, znači 10 miliona evra je vrednost tog postrojenja. Znam da niste bili jedno vreme zadovoljni dinamikom svih tih aktivnosti. Ja sad stičete utisak da to ide brže, jer to je ipak, kako smo vi ja to nazvali, jedan istorijski iskorak kada je u pitanju grad kompletno. Naravno, evo, pomenuli smo monitoring sistem da mali broj vodovoda toga ima u Srbiji. Skoro da nema postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda na nivou države Srbije. Evropska unija to stavlja kao veliki problem. Znači, sve su to stvari koje sa stanovišta ekologije moramo da rešavamo u nekom narednom periodu. Ovde je ispala neka, čini mi se, zgodna prilika da dobijemo dobar deo sredstva kao donacije. Mi očekujemo, bar tako je do sad bilo, 95% donacije. Bićemo zadovoljni ako budemo neki procenat manje, ali makar tako nam je obećano. Znači, da dobijete 9,5 miliona evra donacije, mislim da je to fantastično i pokušat ćemo da rešimo neke probleme vezane za ekologiju, pre svega tuđim sredstvima, a ne da angažujemo novac naših poreznih. Nosilac tog projekta je ko? Ko je donator glavni? Opet je to priča s Nemačkom razvojnom bankom KFE, znači što se tiče investicija, naravno nosi od čitavog projekta javno preduzeće vodovod i kanalizacije. Ja sećam da ste vi i gradonačelnik Vasić potpisivali kod države jedan
šta je to bilo, da li predugovor ili ne znam šta, da smo se kvalifikovali u šest gradova koji su u planu da to dobiju. Je li tako? Upravo tako, konkurencija je bila malo... To je bilo pre, boga mi, godinu i po dve skoro. Da, upravo ste, negde oko godinu i po dana, to je predugovor koji je potpisan, naravno i on ima, obavezuje sve strane potpisnice. Kao što vidite, nažalost to ne ide tako brzo, znači jednostavno te neke državne administracije ne znaju šta je to brzina i šta su naše želje. Ali svejedno, mislim da ćemo realizovati taj projekat, znači predugovor je potpisan i očekujem da nekakvom ovakvom dinamikom ili redosledom događaja, kao što sam rekao, najpre mora da se uradi studija izvodljivosti, pa tek kasnije ide izrada projekta i raspisivanje tendera. Ali važno da je krenulo sad mnogo konkretnije u odnosu na dosadašnji period, je li tako? Upravo tako. Znači, ubrzali su sa zahtevima za razne upitnike, posete, to znači da se krenulo na neki način s tim poslom i kao što ste rekli, konkurencija je bila žestoka, možda 15-20 opština gradova bilo konkurencije, ostalo ih je šest, na svu sreću i Pirot je među njima. I nadam se da ćemo uspešno realizovati ovako veliki projekat. Kada govorimo o velikim projektima, ne bih samo da zabranim još jednom. Samo da kažemo lokacije, da podsjetimo gde je. Lokacije ispod nekadašnjeg ATP-a, autotransportnog preduzeća, znači postoje odgovarajuće opštinske odluke za parcelu koja je za te namene praktično rezervisana i to je možda bio i najveći problem, ali je rešen. Zemljište je naše, gradsko? Postupak rešavanja imovinskih odnosa će trajati, znači, narednih meseci. Gradsko zemljište ima i privatnih parcela, ali svakako odgovarajuće opštinske odluke oko otkupa će biti donete, tako da ćemo ući u taj proces. Neću da vas pitam kad bi to trebalo bude gotovo, pretpostavljam još ovoliko koliko smo čekali. Pa vrlo verovatno, kažem, nažalost ti veliki projekti ne idu tako brzo. Ja sam, evo, hteo da samo napomenem još jedno. 1 milion evra je odvojeno za rekonstrukciju crpne stanice Berlinac. Prošlo je skoro dve godine od kako smo mi podneli zahtev za preparcializaciju koju je praktično trebala vlada Srbije da reši. Na našu radost, pre 15 dana je to urađeno i završeno tako da eto na kraju, sada više nemamo nekih smetnji da nastavimo čitav ovaj projekat. Čeka nas tokom godine revizija državna čitavog projekta, raspisivanje tendera, tako da se nadam da na proleće sledeće godine imamo opet i tu veliku investiciju od 1 milion evra, a to je rekonstrukcija crpne stanice Berlovac i eliminisanje mutnoće koje se javljaju na izvorištu. Eto, to je već sledeća tema, još koji detalj o tome, zna se ono ranije, zamuti se voda i tako dalje, pa onda Zavod za javno zdravlje, pa znamo kakve ste vi probleme imali, a i mi građani. Dakle, suštinski se rešava taj problem. Upravo tako, znači najveći problem je odluka o preparcializaciji, smetnja da se čitav projekat završi. Ja se nadam, kažem, da je to sada iza nas. Šteta je bilo što je novac bio obezbeđen, 1 milion evra je čekalo na računu KfW banke za te namene i evo, skoro dve godine smo izgubili. Ali eto, moramo da budemo optimisti, to jednostavno valjda tako mora da bude i na to ne možemo da utičemo, ali krenuli smo i tu i kao što sam rekao, ja očekujem da negde na proleće bude završen tender, da se krene s radovima i da napokon rešimo i taj veliki problem koji imamo u vodovodnom delu. Kad je vodovod u pitanju, očigledno ne mogu da povučem liniju jer se prepliču neke aktivnosti koje su počele u prvom delu godine, a nastavljaju se tako da ste vi već prešli i u drugi deo godine. Pa u tom smislu ću vas pitati, urađeno je nekoliko ulica, pretpostavljam da nadalje nastavljate. Nastavit ćemo... Kad je u pitanju zamene. Znači, mi pokušavamo da svake godine nekih 3 km, pre svega azbesta, prenda i drugih materijala, ima i pocinkovanih cevi i loše plastike, znači tamo gde imamo česte kvarove, to smo stavili u neki naš plan i postoji, ajde da kažem, dva plana kada je u pitanju zamena vodovodnih cevi. Jedan je program KFE-a, znači tu imamo još dosta ulica do kraja, Braće Doskalović, Niška, Beogradska, Stojana Miladinovića, to su ulice koje nas čekaju iz tog programa. S druge strane imamo program naše direkcije za izgradnju, koji je možda nešto kasnije donet nego program i plan rada vodovoda i sada pokušavamo da se uklopimo i u taj plan i da uradimo i nešto što je mimo našeg plana. Znači, danas smo počeli sa radovima u ulici Tanasko Rajić. Ulica će dužina negde preko 500 metara, nije bila u našem planu, ali zbog plana direkcije da se ta ulica asfaltira, naravno mi ćemo potpuno zameniti vodovodnu mrežu. I glavne cevi, i priključne vodove, i sve ono što je vezano za vodosnabdevanje. Verovatno će biti još takvih ulica koje su mimo našeg plana, tipa ulica Save Kovačevića, gde će isto direkcija raditi, znači mi ćemo morati mimo plana da uradimo neke stvari i spremni smo za tako nešto. Znači, bit će mnogo posla, što po nekom našem godišnjem planu, što mimo nekih planova, ali kažem, opet interes je grada da kasnije neko pomalo asfaltira.
Pomenuli ste 18 sela, pretpostavljeno da će ta brojka u drugom delu godine se povećava. Postoji dobre šanse da povećamo taj broj. Znači, u ovom trenutku zahtev za priključak, za prelazak u sistem vodovoda postoji od tri sela. Belo Polje, Staničenje i Činiglavci. To su tri zahteva sa potpisima meštana, znači saglasni su da budu pod pokroviteljstvom ili pod ingerencijom vodovoda, javno preuzeće vodovod. Mi ćemo svakako krenuti polako u proces preuzivanja. On podrazumeva formiranje zajedničkih komisija, obilazak, zapisnik, da vidimo koji su svi nedostaci manji, koliko je para potrebno da se ono uloži u ova dva, tri sela, tako da su to kandidati za neko dalje proširenje kada je u pitanju vodovoda što se tiče ingerencije. A što se tiče kanalizacije u selima, je li imate tu neke planove do kraja godine ili? Imamo. Kao što vidite, planovi su ogromni. Meri se sa 10, 20 ili ko zna koliko miliona evra. I naravno, to je ograničajući faktor da ne možemo da uradimo tako brzo kako bi želeli mi i kako bi želeli svi oni koji žive u opštini Pirot. Znači, naši planovi što se tiče kanalizacije vezani su pre svega za Berilovac i Izvor. Očekujem da nam tu malo pomogne lokalna samouprava. Znači, radi se o velikim parama, samo za selo Izvor je preko 70 miliona dinara potrebno da se napravi kanalizacija i mini postrojenje za prečišćavanje. Po nekoj proračunskoj vrednosti 40 miliona dinara je potrebno za selo Berilovac i kao što vidite, negde je oko 110 miliona dinara je potrebno za ova dva sela. Ja, po nekim mojim planovima, pokušat ćemo, pošto ide i dobro naplata, ukoliko finansijski budemo mogli, da možda Berilovac krenemo, kažem krenemo, ne i da završimo, možda već krajem godine. U Berilovcu će biti prepumpavanje, a za Izvor je potrebno i postrojenje mini postrojenje za prečišćavanje. Uz pomoć lokalne samouprave koju očekujem, nadam se da sledeće godine to budu opet velika gradilišta. Pomenuli ste naplatu, pa evo moram i to da vas pitam, jeste zadovoljni kako, ako ne budete naplatili nešto, moći mnoge poslove da uradite, sve je povezano. Sve je to vezano i ja koristim svaku priliku kada je kontakt s medijima da istaknem da novac koji dolazi, uglavnom se, evo, govorimo o investicijama. Taj novac mi isključivo koristimo, znači, za povećanje investicija. Procenat naplate za 2015. godinu je bio negde oko 95%, 94,3%, ako hoćemo da budemo precizni. I veći deo tog novca koji dođe iz naplate vode ide u investicije. Svejedno da li je grad, da li su sela, da li je voda ili kanalizacija. Znači, mi nismo korisnici subvencija ni po kom osnovu i jedini novac koji nama dolazi je novac od naplate. Upravo, tako je, upravo zato je to od životne važnosti za funkcionisanje javnog preduzeća vodovod, ali potenciram, najveći deo tog novca se vraća potrošačima na neki način kroz novu vodovodnu mrežu, kroz izradu kanalizacione mreže, znači jednostavno hoćemo da svaki godin imamo mnogo, mnogo investicija. Znam da je to najneprijatnije pitanje za vas, pa ponekad izbegavam da ne pokvarimo ovo dobro raspoloženje. Koliko duguju pravna lica, to imate dosta problema, koliko dugujemo mi, obični smrtnici? Ja ponekad izbegnem da odgovorim precizno na ovo pitanje. Prvo. Znači, ovo prvo. Evo, rekao sam, 94-95% je procenat naplate. To znači da svake godine za nekih 5% se uvećava dug. Koliko duguju, to je sad malo stvari i neke knjigovodstvene ili finansijske politike, znači formalno preko 100 miliona je dugovanje i građanstva i privrede i nekih zemljoradničkih zadruga koje više ne postoje. Znači, postoji jedan proces gde se to stavlja na, kako to kažu knjigovodstveno, ispravka vrednosti potraživanja, sumnjiva potraživanja, znači nominalno gledano to izgleda strašna cifra. Ako gledamo... Nije mala cifra. Znači, nije mala cifra, znači, evo, šta bismo sve mogli da uradimo sa 100 miliona? Recimo da uradimo kompletnu kanalizaciju za godinu dana u Berilovcu i u Izvoru. I za kraj... Upravo zato i apel svim našim... Zato sam i pitao. Da, znači, molba da se plaća redovno voda, premda sa ovom cifrom koju sam izneo, moramo da budemo zadovoljni, jer je to ubedljivo najbolji rezultat u Srbiji kada su u pitanju ovom preuzeću. I sasvim kratko, kako funkcioniše Ponor? Ponor funkcioniše. Ljudi imaju vodu, znači to je ono što je najbitnije, znači taj sistem funkcioniše, premda mi još uvijek nismo uradili zvanično preuzimanje od izvođača radova, znači čitavu ovu instalaciju, to će vratno biti narednih dana, ali znači najbitnije je da Ponor ima vodu, znači selo koje je godinama imalo problema, eto, rešili smo. Razmišljao sam da li da vas pitam, ali ću vas pitati. U predizbornoj kampanji jedna politička opcija
je obećavala, najavljivala fabriku vode. Vi o tome razmišljate dugo, ali su vaše procene tu dosta racionalne. Ja bih volao da vidim tu fabriku vode. Znači, bilo je mnogo kontakta, mnogo dolazaka, nerealnih očekivanja. Po Srbiji se sada kreće se sve i svašta. Novo komponovani biznismeni, moram da kažem i prevaranti, obećavaju sve i svašta, na kraju ne bude ništa. Mi imamo kvalitetnu vodu. Dag Banjica jeste kvaliteta, da po njoj govorimo kvalitetno izvorište. Ograničavajući faktor je nemate prilaz, nemate put, nemate mesto gde da napravite fabriku. Kad neko dođe tamo, naravno, dodatni troškovi su oko svega toga. Dosta, čini mi se, nije bilo nekog ozbiljnog ko bi se u sve to uključio. Preko 30 punionica vode postoji u Srbiji, od toga svega 15 možda funkcioniše, ostali su na ivici opstanka, odnosno neke se čak i zatvaraju. Znači, nije to tako prosto. Uzet ćemo, lako je kupiti mašinu, to nije skupo i možete da flaširate vodu. Gde ćete da je plasirate? Kako će ta firma da radi? Bez izvoza bilo kog proizvoda i sigurno kupca. Posebno vodi i sigurno kupca, ne može to da funkcioniše. Znači, olaka obećanja, mislim da se zato rade elaborati, čitave studije, šta možete da proizvedete i možete li pre svega da prodate i naplatite. Mislim da je taj drugi deo mnogo važniji od same proizvodnje. Da li bi, čisto sa tehničke strane pitam, da li bi voda iz Avojskog jezera bila u nekoj kombinaciji eventualno jednog dana ako se to bude radilo? Kako to procenjujete? Voda sa Zavojskog jezera sve zavisi od odnosa nas samih prema prirodi. Dugo godina je koncepcija neka u Srbiji bila da su jezera najsigurniji izvor vodosnabdevanja. Zato pitam, da. Nažalost, posle 10, 15 ili 20 godina eksploatacije pokazalo se da je možda naš nemar, ali i klimatske promene su pokazale da, nažalost, kvalitet vode nije dobar više u tim jezerima. Primer Užica, pa ako hoćete i primer Aleksinca ili primer Kragujevca, svakog leta se pojave alge, promeni se boje, kvalitet vode i očigledno je da to ima mnogo problema. Ono što smo mi u jednom trenutku htjeli da uradimo, naravno, bacili smo oko i mi na velike količine vode koje se nalaze tamo kao nekakav potencijal pre svega za Pirot, pa možda i šire. U nekim elaboratima i studijama koje je radila Direkcija za vode stavili smo jasno do znanja da smo zainteresovani za tako nešto, ali ja i dalje mislim da je izvorska voda najkvalitetnija i najbolji izvor vodosnabdevanja. Tako da se za sada oslanjamo na izvorišta. Ostalo je nešto što smo započeli i stali zbog izgradnja autoputa, to je Sarlah, potencijalno izvorište sa nekih 20-30 litara u sekundi. Imamo Ćeltaš i Bezdan gde smo već radili godinu dana ispitivanja i količine i kvaliteta vode, znači i Batut i VMA su radili kontrolu kvaliteta te vode. Znači, već smo pokušali da imamo rezervna izvorišta. Naravno, ostaje i dalje kao potencijal ogroman ovo naše jezero, s tim da kažem, mnogo toga zavisi od klime, kako će biti u buduće i sami odnos svih nas prema tom jezeru. Gospodine Nikoliću, na kraju, i vi i ja smo rođeni Piroćanci, morat ću da to potenciram, jer mi je drago da to potenciram. Čitao sam jutros da u nekim gradovima će imati probleme sa vodosnabdevanjem. Kada je Pirot u pitanju, to će morati svi da priznaju, apsolutno, ne samo da nemamo problem kada je u pitanju voda, ne samo da nemamo problem kada je u pitanju kvalitet vode, već na sve to i uz sve to, evo sad smo slušali jednu izuzetnu priču o tome da se mnogo ulaže i da su brojni projekti pred nama. Vaša završna reč o svemu ovome. Dakle, lepo je biti Piroćanac kada se na ovakav način razmišlja i radi. Meni prija da zadnjih godina, ne zadnjih dana, ne zadnjih meseci, nego zadnjih godina, dosta pohvala dolazi na račun Pirota. Na izgled grada, na funkcionisanje javnih preduzeća, na funkcionisanje lokalne samouprave, na sportske objekte. Sad smo postali grad. Sad smo grad, biće olimpijada, školska, znači mnogo toga se dešava. Poznati smo po nekim specialitetima tipa kačkavalj, peglana kobasica. Znači, mislim da smo napravili jednu lepu, lepu priču i čini mi se da ponekad svi oni van Pirota nam pomalo i zavide na svemu ovome. Ja u čitavom ovom sistemu javnog preduzeća smo samo delić nečega što bi trebalo da održi kvalitet i trudićemo se da tako bude. Hvala vam što vi i vaši saradnici, vaši radnici svojim radom doprinosite tom ugledu. Pirot zaista jeste postao grad, Pirot polako korača da bude evropski grad. Hvala vam.